アンデッドバーン、それが俺の名前だ。 Why you mad? Why you mad? Get glad. Stop hating on my swag. Stop hating on my shit. You honey like a bitch. You talk about this hits, but you can't wash your face. You're lame. You a snake. Veliki pozdrav ljudi i dobrodošli u novi video. Kao što vidite po samom naslovu spremio sam vam neku novu reakciju. Ovog puta je to prepevavanje anime openinga na naš balkanski način i to je uradio kanal Lil Uroš. Samo da kažem da ovo nije nikakav hejt, ako se nasmijem, a hoću jer sam već gledao ovo i prvi put sam crkao od smeha, nego je ovo nastalo i čiste sprdnje kao i njegov pokušaj da radi ovaj cover, jer razumete me što ću reći, tako da krenimo. Ajde. Evo i on kaže ajde. Teo, šije teo, šuma, vivo, boku no nakani. Dobro, od prvih 9 sekundi vidimo da mu japanski nije baš kao maternji, ali nema veze. Da reka i uro, kovareta, kovareta. I još jedno mi nije jasno, evo pogledam sad ovdje. Da ja sam pojačao, sve je pojačano max, pa on bukvalno šapuće, šapuće. Hoće da me uspava, on nije fair. Yoko, no se kide, kimi varu nami, momi jezune. Šta je ovo bre, peva pa stane. Šta je ovo bre? Eto, ide, nema ništa. Boku na nate se Evo ga, zedio se! Mete... Mau honde kai yorshin su se friz. Tata boku wa Tata bre, kakav tata? asukite mi kunate. Ode brat, ode. Dobro, ovo je bilo kratko, prilično, ne vidimo što ima još, ima tu još par nekih kavera. Tamo da vidimo ko još ima vidio arapske pare, kiša para, hvati para. Ja sad ćemo Pokemonu u špicu. Da vidimo šta je tu. Želim da budem najveći, kao niko do sad. Da skupim sve da ih se posreći, njihov trener bit ću tad. Tad? Pokemoni vode me, da je najdalje, gdje je tajna skrive. Ovo je jako teško, ja vam se kunem, ovo je jako teško da podnesem. Da biste me nekako moram snimam još da predstavim vama ovaj opening prepeva. Na i čeka najbolje. Pokemon. Koja je to energija? Kao da spava, zato ono kad ste uzbuđeni. Pokemon! Nije zar gotta catch 'em all, ujebote. Udbina. Ništa. Ovo je the end, ne mogu više. Ajde ima neki kontinuitet, ali nema. Očigledno ovo je da pravi pauze. To ti je kao kad Crnogorac krene da obavlja svakodnevne aktivnosti. I know this feeling. I tako da, to je bilo točić ovog videa, bacite mu podršku, jer ako vam bacite podršku, logično ima još novih kavera da baci, a to je bilo točić ovog videa, nas uživali, a mi se vidimo u nekom sljedećem. Do tad, pozdrav!